Srce služi da se sanja. Srce služi da se setiš. Srce služi da se druži. I kad padaš da poletiš. Srce služi da se druži. I kad padaš da poletiš. Srce služi da postojiš. Srce te ka vrhu šalje. Srce služi da se bojiš. A da ipak ideš dalje. Srce služi da se bojiš, a da ipak ideš dalje. Dok ga imaš i ti traješ, srcu ništa nije slično. Srce imaš da ga daješ i poklanjaš nesebično. Dok ga imaš i ti traješ, srcu ništa nije slično. Srce imaš da ga daješ i poklanjaš nesebično. Srcu ništa nije slično. Srce imaš da ga daješ i poklanjaš nesebično. Srce imaš da ga daješ i poklanjaš nesebično. Zdravo drugari, ja sam Nedeljko Popadić ili Nedeljko Debeljko. Vidite, baš mi lepo stoji nadimak Nedeljko Debeljko. E, a vi gledate još jednu Vitezovu emisiju. E, vi koji ne gledate često Vitezove emisije, možda ne znate šta je to Vitezov festival pisaca za decu. To je jedan veliki festival koji se održava svakog maja u Beogradu, u Velikoj dvorani Doma sindikata. Ponekad putuje, pa smo tako obišli 50-ak gradova širom naše zemlje. Bili smo i u inostranstvu. Ali naš festival, verovali ili ne, ponekad može da gostuje i u osnovnoj školi. Tako da je nas 10-ak otišlo u elitnu osnovnu školu Novobeogradsku, koja je odmah preko puta opštine Novi Beograd, zove se Duško Radović. Yeah.
slikanje života. Kukuriće pitao sa plota. Škola to je slikanje života. Sviđu opet rumena sva ruča. Škola mi je najmija kuća. Bila bela, plava ili žuta. Škola mi je na početku puta. Sviđu opet rumena sva ruča. Sada veliki aplauz za Dobricu Erića, evo ga. Dobrica, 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 vaš druga, vitez poezije naša, imaš se. Čudi me da se nisi pojavio u oklopima na konju, da si došao. Da. Ova da oklopu. Jeste vrućina. Dobro, dobro. E pa dobro, hvala što ste tako lepo pozdravili. Hvala što ste tako lepi. Pretpostavljam da je to dana specijalno, da niste baš tako lepi svaki dan. Nije? Aha. Znači svaki dan? Jesu li vam i učiteljice ovako lepe svaki dan? Onda ja moram da se lepo poklonim i da kažem. Poštovana gospodo i dame, učiteljice i učitelji, i tate i mame, i vi ostali veliki i mali, nagizdani od glave do pete, nasmešite se kad kažete dete. Kažite ete. A mislite cveće. Kažite cveće. A mislite dete. Dete je jedini cvet koji se kreće. Najlepša ruža koju mirišete. Šta bi sunce, trava, voda i drveće kad im se ne bi radovalo dete. Lepo kao ptica u granju, lepe na cvetu, rosa u voću. Dete je biljka što je u stanju da nam izleči bol i samoću. Mesec koji nam svetli i danju i sunce što nas greje i noću. Nežno kao krunica maslačka, dete nije ni orden, ni značka što se nosi po nečijoj želji jednom ili dva put u nedelji, kao neko delo nedeljno, ne? Dete se nosi svakodnevno, ali ne na bluzi ka putu, ni pod grlom kao klepetuša, već u onom tajanstvenom kutu, što se zove roditeljska duša. Kad je moja ćerka bila ovako mala i još manja, ja napisao najlepšu i najkraću pesmu. I to je poslije postala pesma svake devojčice i svake mame i svakog tata. A pesma glasi ovako. Maslačak bi pred njom kleko, kad se ona poljem šeta, ja sve strepim da je neko ne ubere mesto cveta. Eta. Hvala Dobrice, hvala Dobrice. Mi ćemo dalje da šetamo kroz poeziju, kroz stihove. Evo redke prilike i da vidite i da čujete Radisava Jović. Evo ga, jedan aplauz za Radisava. Mnogo je lepih pesama napisao za vas i evo ga u vašoj školi. Hvala Milja, zdravo drugari. Evo na početku jedna drugarska, ali i navijačka pesma. A ona glasi: Nedeljko i ja smo dobri drugari i sve bi jedan za drugog dali.
drugarstvo naše ništa ne kvari, niko i ništa, ali, naiđe jednom i tmuran dan, kao oblak nad ptičim gnezdom, kad se u derbiju Partizan sastaje s crvenom zvezdom. Do tada mi smo zaista voljni jedan za drugog, sve da damo, a samo tad smo malo zlovoljni, pa se obično posvađamo. I bez obzira na ishod meča, on hvali zvezdu, a ja Partizan. Tog dana mu je zvezda preča, al brzo prođe i taj dan, pa mi ponovo ruku pruži i ponovo se sa mnom druži, sve do sledećeg derbija. Evo sada jedna pesma posvećena našim majkama. Pesma se zove Mama radi u kuhinji. Kuhinja je fabrika hrane, pečene, pržene i kuvane. U toj fabrici već godinama uspešno radi naša mama. Ona je radnik i majstor, glavni šef i direktor generalni. Kad nam se nešto lepo jede, u kuhinju nas stomak odvede. Mama nam žeje, s lica čita i samo reda radi, pita je li po volji supice malo, pa sarma, meso i sve ostalo. Sve je po volji, postavljaj samo, svi joj tad uglas odgovaramo. Pa se najlepšem poslu predamo, na kraju neki kolač dodamo i zadovoljni idemo dalje. Mama zaslužuje bar dve medalje, jednu za ljubav, drugu za rad. Živela mama, dole glad! Još se zec nije bio oprasio, niti zečica okozila, kad nas je ženski konj spasio što nas je kroz šumu vozila. Sećam se, neka je kiša padala, bili smo veći nego bebe i radost je prava vladala, a za nama je išlo ždrebe. Niti je cveće umelo da cveta kao toga dalekog leta i ko bi zbilja ikad rekao da će to nekad biti daleko. Jedna želja mene muči, ispušta se tuga licu, za pesnika da izučim i napišem rugalicu za jednoga mog drugara što ga krišom gleda mica, nesanicu što mi stvara, glasila bi rugalica. Misliš, Daso, da si lep, lep si kao svinjski rep,
Još da ti je svinjska glava, ti bi bio svinja prava, pa bi znali svi odreda za prase u našoj školi. Baš me briga što te gleda, ona samo mene voli. Dečak stoji pod krošnjom Jove, s očima punim sjaja i umiljatim glasom zove odbeglog papagaja. Vrati se, šaremperko moja, ne idi bilo kom, čeka prazna ljuljaška tvoja i kavez tvoj mali dom. Vrati se, draga Benice, ti nisi samo ptica, čeka te kriška lubenice, najdraža poslastica. Papagaj opijen zrakom, sav se sa nebom stopi, odlete sa jednom svrakom, koja mu pamet popi. Sa njom je deo jata i sreće što ne bledi, u kavezu makar od zlata život mnogo ne vredi. Šireći šarena krila, ptica u plavet ode, ne vrede ni zlato ni svila ako nema slobode. Moj je ljubimac sivi, mali veseli jež u mojoj bašti čivi, jer voli vazduh svež. Svio je sebi lovku od suve trave i lišća, tu živi od malih nogu, nestašni je žurko Mića. Oženio se prošle godine, doveo ježicu Micu, ona mu rodila sinove, blizance, Glišu i Kicu. Nežno ih oni vole, spremaju ručak i logu čiste, kad dođu gladni iz škole, sve će u slaz da sliste. Rođendan kada im slave, na bodlji upale sveće, kaputiće obuku plave, sva kuća sija od sreće. Do kasno pesma se čuje, pevaju prijatelji znanci, celom baštom odjekuje kada slave blizanci. Ja ih mazim svakoga dana, moj drugar vrlo retko, to mu je velika mana, on ih mazi četkom. Ljubav ponekad boli, to bi svi morali znati, ali kad čovjek iskreno voli, i ježa može milovati. Kako da ovih dana učim, kad se s jednim problemom učim, proleće stiže, moj kajš puca, proleće stiže, a ja sam buca, šta da radim s trbuhom svojim, proleće stiže, a ja se gojim, peđa mi reče crni nedeljko, proleće stiže, a ti debeljko. I ja evo, već treći dan, u 6:10, napuštam stan, kleknem na pločnik, uzdignem start i onda trkom optrčim kvart. Pa pretrčao bi zemljinu kuglu, da ne zamiriš u viršle na uglu. Pa hoću, neću, hoću i kvit, vratim se znojav, ali i sit, a peđa gunđa, crni nedeljko, proleće stiglo, a ti debelj. Hoćemo ono o drugarstvu sada, šta je drug? Drug nije kad s nekim šapućeš na času, drug je kad ti tugu prepozna u glasu. Drug nije kad nekom šutiraš na gol, drug je da te bodri kad pretrpiš bol. Ako takvog nemaš, veruj, dobro znam, bit će mnogo bolje da ostaneš sam. Ne ostavlja drug te kad si tužan, siv, pravi drug te brani. I kada si kriv, kada ti se mnogo sviđa jedna Ana, drug će da joj kaže kako nemaš mana. Ako takvog nemaš, veruj, dobro znam, biće mnogo bolje da ostaneš sam. I kada ti se smeju što si s loptom pao, drug će da te digne i bit će mu žao. Kad razbije prozor lopta tvoja ta, drug će da im kaže razbio sam ja. Ako takvog nemaš, veruj, dobro znam, bit će mnogo bolje da ostaneš sam.
I još jedno ti nastup počinje sa šta je, ajmo šta je obraz, da vidimo šta je to obraz. On se ne uči, on se ne stiče, to nije ispit koji spremaš, on se ne pere, ne pozajmljuje, ili ga imaš, ili ga nemaš, tvoja je slika, on te odaje, slika i majke i oca tvog, ne kupuje se i ne prodaje, i da ti ga da, ili ne da Bog, kad se izgubi, ne vraća se, nekom nagrada, a nekom kazna, poneko tako bez njega živi, a da ga nema i ne sazna, on se ne uči, on se ne stiče, to nije ispit koji spremaš, uče, ili ga imaš, ili ga nemaš. I evo onu dopunjalku, majmun trta iz Ološkog vrta. Predlažem svima, reče majmun trta, da bežimo noćas iz Ološkog. Kada je to čuo, oduševljen sav iz kaveza odmah skoči strašni. Priznajem i ja sam ovde dugo čamila, hoću na Terazije, progovori. Hajdemo u košutnjak, prostran je i zelen, povešću i lane, riknu tata. Šta se to dešava, kakav je to zvuk, čekajte i mene, zamoli. Kada nas uhvate, prebiće nam rebra, ali krenut ću i ja, mirno reče. Ja ću vas predvoditi, tad povisi ton, bar pet tona težak, jedan velik. Ovde je već dosadno, meni predlog prija, izgovori lukava, srećena teta. Ali ubrzo zatim, žagor naglo presta, Vuk Bojović viknu, svina svoja! Hvala lepo! Nešto veselo, pa ruke na ramena okrenete se onako u kolonu. Pa trčite okolo. Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. Hoćemo svi, ja. Ja sam selica, pa i ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je? Kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Ajmo sad, 1, 2, 3, da smo živi. Ajmo još glasnije, 1, 2, 3, da smo živi i zdravi, i od godina so, da je pesme i vina, i da nam čuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas, jer ovaj život je kratak, i prozuj za čas. Za moje drugove, ja molim vetrove, za puna jedra, sigurne, a noći zvezdane i jutra vedra. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je? Kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Ajmo živo, glasno, 1, 2, 3, da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nam čuva Bog, da su glasnije, 1, 2, 3, da smo živi i zdravi, i od godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak, i prozuj za čas. Ponekad sanjam da imam krila i 7 svojih tovara zlata, da mogu svakom ko dobra vila staviti dukat tiho kraj vrata. Sanjarim štapić čarobnima i menjam tako svet preko noći,
sanjarim kako bolest ne primam i kako mogu svakom pomoći. I tako rastem s novima vođen, pomalo tužan jer nemam krila, ali ja takav kakav sam rođen, bar imam srce kao ta vila. I tako rastem s novima vođen, pomalo tužan jer nemam krila, ali ja takav kakav sam rođen, bar imam srce kao ta vila. Tako ne mogu nikom pomoći, jer nemam štapić da zlato deli, i nikom neću do praga doći, ali bar sanjam, ali bar želim. I nikom neću do praga doći, ali bar sanjam,